Možda sam u toj situaciji tog stanja besvesti, tog sigurnog stanja besvesti, to što sam rekao, rekao, napisao u stvari, nisam ni rekao. Kad sam postao svestan šta je bilo, sam to ujutro pobrisao, ali bilo je kasno jer među prijateljima i ko zna šta imam sigurno mnogo velikih tih dobrih prijatelja koji prate šta ja radim, pa slikaju i to screenshotuju. S običnim papirom crno-belo štampan imali neki dokaz da sam ja neprijatelj države, terorista, ali ko zna šta ubica. Skoro sam bio da se iskontrolišem, pošto sam ja, između ostalog, bio jedan od pacijenata tog trovanja. Imao, prošle godine jedva sam pretekao, dve nedelje bio u bolnici, kiseonici, ovo ono, i idem na redovne te kontrole. Sad da ne širim priču, desilo se i meni, ali desilo se mom prijatelju koji umro od toga. Ja sam prosto, žaleći njega, spomenuo priču o izborima i verovatno onako u tom stanju alkoholisanosti spomenuo još par tih stvari. Ne bih stvarno da iznosim detalje jer ne želim da neko to pogrešno shvati. Prvo, nisam imao nameru, niti sam ja poželao bilo kom loše nešto da se desi. Mi se ne razumemo, ne shvatamo, čak možemo i da se ne volimo. Naravno da uopšte ne bi ti pomislio da ti budeš taj neko ko treba da završi na tragičan način, ti, tvoja porodica, ne daj Bože. I protiv toga sam uvek kad neko nekom preti. Da vratim na priču o predsedniku i o svemu tome. Znači, ja nemam lošu nameru, a ispao sam loš bata. I evo, na meniju sam 2,5 godine, da ne bi ispao licemer. Ja sam u neko vreme svirao i SPO, i DS-u, i braći Karić, DSS-u. Lično Koštunici sam pevao Ostani Serbije na toj konvenciji. Pevao sam i SPS-u. Neka svirka za mlade socijaliste. Znate, oni su to plaćali. Pevao sam i Vučiću. 2011. Neću nikada opsujem Srbiju. Nije ona kriva. Znači, ona me je rodila. Ja sam tu, potekao sam sa njene njive, sa tog njenog asfalta. Iz tih kuća koje su tu ugrađene, ko zna kad. Ako nju ne volim, ne želim da se bojim smrti, želim da posle stvarno zaslužim. A znaš šta kad izgubiš veru? Pazi, to ni komunizam nije uradio 70 godina u Srbiji. Kad izgubiš veru, teško se ona vraća. Stranačko zapošljavanje i ljudi koji su te nacionalne manjine. Tu postoje dodatak na sramotu. Mi smo zato takvi. Bolesni, njanjavi. Nemamo više imunni sistem, nula, kod ljudi. Zato smo toliko i svet vode neki drugi ljudi, koji zapravo po meni nisu ljudi. Ja ih zamišljam kao neka rogata, što moje hapšenje to. Meni niko nije uputio podršku od kolega. Čak mi jedan kolega koji se zove Đorđe David, dva imena, rekao da sam glup, što sam, ne znam, u sred ratnog stanja nešto izjavio predsedniku. Mi svi znamo taj Đorđe David. Od ovih što su na vlasti, većina bar, nema od patriotizma ništa. Razbežali bi se po inostranstvu, ne daj Bože da nas neko rokne. Tvrdim to. I mislim da čak imaju svi po 2-3 rezervne varijante gde će da idu. Srce kuca, ali njega pokreće duh. I njih nije sramota da u sjajnom modelu, u skupim cipelama, tebi priča kako treba da se pošteno živi i kako, ma možeš 40.000 ti da živiš, šta? A on ima 700.000. Listajući ljude koji su kao poznati u masoneriji ovamo namo, sve su političari, čovječe. Ima li neki glumac? Zašto nema mesara? Što nema nekog automehaničara? Zašto nema prostog sveta? Što živi normalan život? Poštovani i dragi gledalci i pratici kanala Profa Podcast, hvala vam puno na poverenju i na pažnji. Moj današnji gost je Dejan Najdanović Najda. U Smaku i Generaciji 5 je bio vokalni solista, a inače svira gitaru i komponuje. Pritom, Najda je borac protiv globalističkog sistema i zbog toga je naročito dobrodošao kod mene. Najda, dobro mi došao, brate. Bolje vas našao. Evo ovako, pre nego što krenemo, čisto da predočim svima, Instagram, Facebook i YouTube kanal Najda i Smakovanje ostavit ću u opisu ovog videa, tako da prvi linkovi su, eto, od linkovi do Dejana Najdanovića Najde, tako da možete lako da ga zapratite. Ostanite sa nama do kraja ove emisije, verujem da će vam biti na koristi, verujem da ćete čuti brojne zanimljive i poučne teme. Tako da, evo, Najda, brate, prvo pitanje za tebe je vezano za tvoju karijeru. I znam onu izjavu koju je John Lennon rekao, nešto tipa trnovit je put pravljenja Beatlesa. Puno je ipak bilo tada zanimljivije dok su ga oni napravili, nego kada su već postali poznati i stekli svetsku slavu. Pa eto, kako je tvoj put izgledao? Tvoje iskustvo u muzičkoj karijeri i tvoje vreme, eto, provedeno u grupi Smak. John Lennon je imao tu sreću da pravi to i da na taj način ulazi u istoriju muzike, istoriju rock'n'rolla zapravo. Ja sam malo drugačijim putem krenuo, zapravo.
da li sad na sreću, verovatno na sreću, Smak je već bio veliko ime u onoj još bivšoj zemlji u kojoj smo živjeli, ja sam tamo i rođen. I svi smo znali, kao klinci slušali neke bendove kao što je Smak, Time, Bulldozer, Atomsko sklonište, sad mnogo ima tih bendova iz tog vremena koji su stvarno bili ono kvalitetni muzikom zapravo i nosili neke nove i da kažem, afirmativne ideje za to vreme. Ja sam prosto bio zatečen tom, da kažem, ponudom, jer sam zapravo prvo dobio ponudu da idem na audiciju. A u to vreme sam bio ono kao konobar i pizza majstor, radio sam u jednoj pizzeriji u Nišu. I ovaj, su kao i svi, naravno, ovaj, tinejdžeri koji eto hoće da imaju neko svoje pače leba, što kažu ovaj, ljudi. I naravno, to je usledilo od jednog vrlo bitnog čoveka u to vreme i za moju karijeru i za karijeru mnogih drugih grupa koje su svirali u Nišu. To je bio Zoran Radosavljević Čupa, inače bivši basista grupe Galija. On je u to vreme držao dva kultna kafića, jedan se zvao Pan, a drugi Rock Klub, 69. Kad su Pan zatvorili, oni su otvorili Rock Klub. U oba ta kafića, naročito u Rock Klubu, se dešavalo svašta. Znači, svako večer su bile svirke. Preko dana su se mi skupljali, pili tu kafu, razmenjivali svašta nešto, instrumente, priču i tako dalje. A popodne su uvek bile probe u tom prostoru gde su inače uveče bile svirke. On je bio jedan od možda najvećih humanista. Zapošljavao u to vreme nesrećno 90-ih ljude koji su došli kao izbjeglice iz Bosne, iz Hrvatske. Mislim, rogobatno ružno ime izbjeglice, ja tako i ne gledam. Ljudi su muko morali, većina njih, da napuste ono što su zapravo, što je vekovima njihovo, gde su im ovi preci živjeli i tako dalje. I oni su radili kod njega, kao konobari, kao ne znam, tu ljudi koji su bili uključeni u posao. I on je došao na ideju, zapravo čuo je da Točak traži pevača. I pošto su oni rodom Čačani obojica i znaju se toliko godina, on je njemu rekao kao da ima neki klinac koji podsjeća na Dadu Topića i da bi on kao trebalo to da čuje. I zove me telefonom. Ja sam se u to vreme tog svog momkovanja bio kod svoje bivše devojke, sadašnje supruge, gde me on našao. To je bilo mesto gde niko nije znao telefon i tako dalje. Međutim, pronašao me Čupa i tamo. I ja sam pristao, rekao sam, ajde. U suštini, šta je tu sad bilo interesantno, što ja nisam mnoge stvari znao tekstove. Jer Boris je ono njegovo visoko pevanje karakteristično, ali i malo tekstovi koji pola razumemo, pola ne razumemo. Dobra, malo kako šta, idem onako kao i uvek u životu, ma pa šta bude. I dođem tamo, oni mi naravno, bili su tu još neki klinci koji su, ja sad imao 23 godine, znači kategorija bio klinac. Ja sam rekao, gde ću ja prođem pored ovih, jedan pored mene pevao, znači peva čovjek, znači, kao ajde sad ti Nišlija, kao ono, čuli smo za tebe, ovo ono. Vjerojatno sam im se dopao i vizuelno plus i ja sam uzeo da pevam pesmu All Right Now od Paul Rodgersa, jednog od svojih jednih omiljenih pevača. Ko nije čuo, ali čuli su ljudi sigurno, grupa Free, Bad Company, pre nekih deseta godina čak nastupao i sa grupom Queen. Kao, ajde da kažem, nije on zamena, ali jedna priča se nastavila ponovo sa njim, sa grupom Queen, ili Queen je jedan od najvećih svetskih bendova, da se razumemo, svih vremena. I on je jedan od najvećih pevača svih vremena, kao što je bio i Freddie Mercury, nažalost, prerano je otišao, diplomirao je pre svih nas. I između ostalog, to im se dopalo, onda kao šta ćeš drugo, ja rekao, pa, pošto sam čuo da ličim na Dadu Topića, ajde da otpevam pesmu, da li znaš da te volim? A to im je bilo kao da sam im pevao nekog narodnjaka. Međutim, vidio sam onda ono kao, ja, gde tu pesmu, kao i to. Međutim, odmah posle toga je usledila ovo gotova audicija. Ti, Nišlija, ideš sa mnom kod mene, Točak, to je Točkova priča,
ideš kod mene kući da nešto kao ručamo, da ovo, ono, i da već čuješ kao pesme kao za novi album, mi bi to trebali za par nedelja. Uđemo u studio da snijemo ja koji album, koji studio, koji smak. Mislim, sve bi to bilo u tom trenutku mnogo neverovatno. Pri tom sam stvarno pošao onako, ko na neku, na jedan jednodnevni izlet, ponao sam par majica, četkicu za zube, kaladont, i to je, mislim, u suštini bilo sve. Preko noći sam ja počeo da živim u hotelu, koga su oni plaćali, pošto je to bilo sve odjednom neverovatno. A još neverovatnija mi je bila priča, ispraćaj zapravo tog mog bivšeg poslodavca iz te pizzerije, pošto sam nedeljan pre toga dobio tu platu mesečnu, ja sam mu rekao da moram da idem i da ću da se vratim. On je rekao, neće ti da se vratiš. Evo tebi, kao još jedna plata, ne mogu, rekao Mišo, to da uzmem. Svarno mi se, uvek se naježim na, kad se toga setim, jer kaže, neće ti ni da nam dođeš više, nažalost. Ali kad nam dođeš, će dođeš kao gost i mi ćemo ono, da budemo ovaj, srećni što si ti odavde otišao i tako dalje, što ja znam. I tako je stvarno i bilo. Između ostalog, jedna da kažem, možda priča koja možda se ispriča na neki, možda malo bajkoviti način, ali meni se stvarno ovako desilo. I sve ostalo je bilo neka, kako da kažem, teška muka u to vreme. Znači, kad rock and roll nije malte ne postojao, mi smo snimali albume, svud po Srbiji smo svirali, i to bukvalno na karte, ono što je istina, sve smo živo plaćali, tipa, dođe puna sala, recimo, konkretno neko mesto, Valjevo, Gornji Milanovac, nebitno. I dok mi sad prebrojimo lovu, znači, platimo salu, platimo zvučenje onog što je radio svetla, platimo kombi koji nas vozio, ono, nekad nije ostajalo, brate, ni za kafu, ni za kiselu. To je istina 90-ih. Naravno, bilo je bendovo koji su u to vreme shvatili da je tako pogrešno raditi, u stvari. Ali ti kad odeš u operu ili u balet ili ne znam gde u muzej, ti kupiš kartu. I onda je počelo navikavanje da se slušaju bendovi i dolazi na koncert, na ove besplatne koncerte. Znači, izostavio bih da imenujem te bendove. Svi znamo ko su ti bendovi koji su bili prikačeni sistemima i koji su svirali džabe i trgove i ono, ali bili sasvim solidno, odnosno ne solidno, nego odlično plaćeni. Tako da, smak nije bio u kategoriji tih bendova, ali znam da je bio u kategoriji da smo 6. oktobra svirali ispred zapaljene skupštine. I opet ne znam zašto, jer nismo se mi stavili ni na jednu stranu. Mi smo se bavili, opet da kažem, muzikom i to čak jedan poseban tip koji nema ono verziju ja sam ovaj onaj. On je stvarno jedna posebna ličnost u sistemu ovom univerzuma, koji je nažalost rođen u Srbiji, po nekom mom shvatanju, jer on je stvarno svetski gitarista. I svetsku je muziku pravio i to nije samo moje mišljenje, nego mišljenje mnogih priznatih muzičara ovde i u regionu i tako. On je čak mnoge stvari i radio za neke te svetske časopise, te svetske škole, gitare i tako dalje. I između ostalog, to je sreća sarađivati s takvim čovekom i s takvim ljudima. Naravno, Kepa je isto bio legendarni bubnjar od koga su mnogi skupljali, učili, zapravo dobijali to znanje. I dobijali motiv da se bave muzikom. Jer ti kad imaš nekog pred sobom koji je za tebe primer te nedostižnosti da se ti trudiš da ga dostigneš, ti onda imaš pravog uzora zapravo. Imaš na osnovu čega da te taj neki vetar ili ne znam šta, kerozin gura ka tom vrhu ili kako god se to zvalo. Ka tom dostignuću u stvari, ne vrhu. Ti ne moraš da budeš na vrhu, a da budeš recimo najbolji u svemu. To danas primjer ima kog hoćeš. Da si ti ono vrhunski, a da mnogi ne znaju da ti postojiš. Tako da je to današnje vreme učinilo u neku ruku i sve ovo što nam se dešava u smislu te olakšice ljudima, tehnologije, ovo ono, neko je to uzeo na pravi način, neko je to uzeo na sasvim pogrešan način i onda između su ti ljudi koji su veliki, a u stvari niko ne zna za njih. Drago mi što si podelio to iskustvo s nama i naročito ono, onaj odnos poslodavca i radnika, ja mislim se to danas ne sreće. Uglavnom su je hladnije i mnogo odnos da ti neko da još jednu platu, što zna. Koja je u to vreme, da se razumemo, bila 100 maraka. A 100 maraka, to je bilo 100 dinara. To ono Avramovo vreme, sad
malo podsjećam, ljude, ti si bio dosta puno mlađi u to vreme, ali sigurno pamtiš da, kako je to izgledalo. Preko noći smo ne svi nekako bili opušteni te 94. Kad je ono marka, dinar postao jedna nemačka marka. U vrednosti, da se razumemo. Brate, ono, moja neka prva primanja su bilo 30 dinara. Ej, za 30 dinara. Pa ja sam mogao bar jedno pet puta da idem kod čovjeku u kafanu s devojkom. Znaš, veruj mi, znaš, što sad ne mogu s nekim svojim primanjima. Onim pričamo o nekim normalnim iznosima koji vladaju danas i računajući sever ove Srbije, koja po meni prestaje da bude Srbija. Ali... Pa, znaš šta, imam brojna pitanja da ti postavim. Ja mislim da ono što najviše interesuje moju publiku, to je ovo neko tvoje iskustvo, ovo problematika oko tvog hapšenja, šta se tu dešavalo, kako. Mislim, u onom domenu koliko možeš da nam ispričaš, ispričaj nam. I naravno, zanima me to i tvoje neko mišljenje o tajnim društvima, ko vlada svetom, ko vlada Srbijom. Isto, znači, eto, pričat ćemo kao ono dva drugara koje sela malo da popričaju, ali pazit ćemo, eto, da, jer možda tamo neko sluša, baš ovde, razumeš, neko sluša sa strane, pa ćemo malo to da ublažimo. Šta bi neko mogao da kaže na mesto koji nikad u životu nije bio osuđivan ili bilo šta loše se nije u životu desilo. Ja sam čovjek bio patriota i jesam i dalje patriota. Možda mi sad koji dalje volimo Srbiju na jedan svoj način postajemo lažne patriote. Jer prave patriote su sad, ne znam, materijalne patriote. Ili već ne znam kako da ih nazovem. U suštini, stvarno ne bi nikad... Kad bi zapravo, ne nikad, kad bi mogao da vratim vreme, verovatno se možda ne bi tako poneo. Jer u suštini, emotivac kao ja, trebalo bi da ga neko poznaje, da shvati zapravo moju reakciju. Meni je umro u tom trenutku, to je sam početak ovog trovanja histerije, planete i tako dalje. Kako god se ono zvalo, mi smo znali samo za pivo koronu, a sad je korona svašta. I za cirkus koronu smo znali kao klinci. I mnogo tih stvari se zvalo pod tim imenom, ali evo sad se zove jedna opšta, u stvari opšta bolest koja je zapravo prestala da postoji, koji je sida na kraju krajeva. Od side smo svi isto strahovali, ne daj Bože, evo ono, evo ja si čuo da neko vole od side, ja nisam, da postoji ovo, nemam pojma. Skoro sam bio da se iskontrolišem, pošto sam ja, između ostalog, bio jedan od pacijenata tog trovanja. Imao prošle godine, jedno sam pretekao, dve nedelje bio u bolnici, kiseonici, ovo ono. I idem na redovne te kontrole. Sad da ne širim priču, desilo se i meni, ali desilo se mom prijatelju koji je umro od toga. I to na samom početku, kad vratno lekari su se tek hvatali u problem s tim kako, šta, terapije. I mislim da su ljudi mnogi na sreću i zahvaljujući svom imunom sistemu prevazišli to otrovanje. Ja sam prosto, žaleći njega, spomenuo priču o izborima. I verovatno onako u tom svom dozu, u tom stanju alkoholisanosti spomenuo još par tih stvari. Ne bih stvarno da iznosim detalje jer ne želim da neko to pogrešno shvati. Prvo, nisam imao nameru, niti sam ja bi poželao bilo kom loše nešto da se desi. Mi se ne razumemo, ne shvatamo, čak možemo i da se ne volimo. Naravno da uopšte ne bi ti pomislio da ti budeš taj neko ko treba da završi na tragičan način, ti, tvoja porodica, ne daj Bože. I protiv toga sam uvek kad neko nekom preti. Možda sam u toj situaciji tog stanja besvesti, tog sigurnog stanja besvesti, to što sam rekao, napisao, u stvari nisam ni rekao. Kad sam postao svestan šta je bilo, sam to ujutro pobrisao, ali bilo je kasno jer... Među prijateljima i ko zna šta, imam sigurno mnogo velikih tih dobrih prijatelja koji prate šta ja radim, pa slikaju to, screenshotuju. Ja sam sa običnim papirom, oni su stvarili sa običnim papirom, crno-belo štampan, imali neki dokaz. Da sam ja neprijatelj države, terorista, ali ko zna šta, ubica. Što naravno nije istina, jer sam ja za ovu državu već odužio svoj dug. Onako kao muškarac, kao čovek, kao Srbin, pre svega. I između ostalog, ne kažem sada, treba da se neko kaje da sam ja sad, da je neko na mom mestu. Naravno, nije mi pravo, ali shvatili smo sve pogrešno, definitivno. I naravno videli da nemaju nikakve dokaze. Jer ja stvarno nisam ništa zlo ni mislio. Iz prvih redova se odmah moglo naslutiti da ja
žalim prijatelja bez koga ostajem. Bio sam vrlo blizak sa njim, ista smo generacija. Verovatno je to onaj trenutak što kažu ovi pametni. Taj trenutak nije samo to što ti žališ njega, nego što postaješ svestan da si ti sledeći, možda. Jer otišao ti neko iz generacije, vi ste tu, to ti, znaš, ono kao neki prirodni proces je da prvo odu baba, deda, ne znam, roditelji, pa onda, međutim, njegovi roditelji su živi, on je preminuo od bolesti, naravno. Aj, kako sad da se postavimo mi tu? Znači, ja sam, pretpostavljam, sledeći, po nekoj toj, onoj, logici. Znači, došlo je i takvo vreme. Što, evo, primjeri samo pokazuju koliko je mladih bolesno od kancera, od ne znam kakvih nekih fantomskih bolesti, gde se sad saznaju imena ili se smišljaju nove imena za bolesti. Odnosno, smišljaju se imena za nove bolesti, napravo to. I onda to opet, da vratim na priču o predsedniku i o svemu tome. Znači, ja nemam lošu nameru, a ispao sam loš bata. I evo, na meniju sam 2,5 godine, malte ne, negde gde odstranjuju me od svih tih varijanti, da ne mogu da sviram, da ovo, da ono. Prvo sam mislio da sam paranoik, ali ispalo je da nisam, jer su mi to sami neki ljudi potvrđivali iz nekih agencija koje se bave organizovanjem koncerta i tako dalje. Brate, dešavalo se da pođem konkretno za taj Leskovac, brate, pred ono svirku. On kaže, molim te, nemoj da dolaziš. Nešto smo previdjeli, gužva kao deca, bicikli, šta bit, kakve veze imam s tim. I onda saznam posle izvestnog vremena da je to zapravo čovjek imao problem zbog mene. A kakav problem, šta, kakav sam problem bilo kom napravio u životu, ja to ne znam. A reci mi, nije bilo neke kazne, nije bilo... Pa ja još uvijek čekam da se procesuiram, ali ja znam da nemaju dokaze. Da. Na mom profilu ćete samo naći ono, šale s drugarima i milion tih humanitarnih stvari kojima se bavim. Znači, ono što neko zna o meni je to, i naravno reklamirao sam svoje svirke. Što imam pravo na kraju krajeva. Ali to nisu bile kao prave reklame, nego uvek sa nekom dozom humora ili šta ja znam. Prosto, ja i taj, ajde da kažem, Facebook ili kako god se svi ti modeli tih vrsta marketinga zvali, ja sam to nekako uvek shvatao neozbiljno, u smislu koju igračku, koju nisam imao kod dete. Pa čak... Sad mogu da kažem, ajde da ne bude opet ono, kad su bili oni smešni telefoni, ja sam još tad pravio selfije, dokazi su na tim mojim profilima, imam ih 5000 slika, imam ako ne i više. I meni su to bile najlepše fotografije, gde sam na pola glave, gde su neke face, ovako onako. I kad se pojavila one varijante, ja čak imao sam taj Android, nisam ni znao da mogu da okrenem, da radim selfie. Ja sam i u to vreme isto tako okretao kameru i pravio se. I opet su mi bili super. Kad su mi rekli, pa ne moraš to da radiš, viš da imaš onaj kao, ono, krug kao u rotaciji, pa ti to stisni, ono. Ja kad sam to provalio, to je bilo za mene, znači, kao da sam otkrio, ne znam šta. I hoću da kažem, prosto naivan sam u tom kontekstu, u tom smislu, što nije dobro, naravno, vidim da je to vrlo jedna korisna stvar, rekao sam malo pre, pametna, napravljena baš za ljude da im olakšam mnogo toga. E, između ostalog, čovjek se uči dok je živ. Ja se osjećam vrlo, vrlo mlado, jako imam 51, u suštini, i mislim da ću ja doći u taj sistem kata. Brate, znaš šta je, iskreno, mislim da, što kažeš, ti si i dalje u procesu nekom, možda dve i po godine, koliko to traje, mislim da tu nema bojazni, zato što se bliži trenutak kad će, ja verujem da neko već priprema njegov odlazak i govorim o predsedniku, i kad se već priprema taj odlazak, ti nećeš biti uopšte u toj proceduri, zato što će tu mnogi hteti da učine nešto slično ono što si ti pisao, zato što će da izađu ko zna koje prljavštine, šta je sve rađeno. E sad, ja, odmah da se razumemo, ja želim i predsedniku kao i svakome da bude živ i zdrav i sve najbolje mu želim. Znači, koliko god, znaš ono što kaže vladika Nikolaj, blagoslovi neprijatelje moje gospode i ja ih blagosiljam i ne kunem. Znači, to kad čovjek shvati da neprijatelje samo prvo u tvojoj glavi, kako ga ti doživljavaš, pa tek onda... A moram da ti kažem nešto, te prekinem, da ne bi ispao licemer, jer to neki ljudi znaju. Pazi, ja sam profesionalac koji, ja mogu da volim i da, pošto sam čovječe ono kao živo biće koje ima pravo na svoje mentalne aktivnosti, koje mogu da budu suprotne tvojima.
Ja mogu da razmišljam na jedan način, ti na drugi i da se mi i slažemo ili ne slažemo, ali to su zapravo te razlike koje ne treba da budu čak da dolazimo mi u sukob zbog toga. Ovde kod nas sve to obrnuto, sve shvaćeno. E sa šta je fora? O, dokaz toga što ja pričam je sledeće. Ja sam kao muzičar, pošto ne trebam da se bavim politikom, a i nisam naravno se bavio nikad, osim ono amaterski, kafanski koji svi, svi znamo u kafani politiku da objasnim, ono, da tumačimo i to. Ja sam u neko vreme svirao i SPO, i DS-u, i braći Karić. Pričam za svirke tako na trgu negde ili ne znam kad su neke njihove konvencije. DSS-u. Lično Koštunici sam pevao Ostani Serbije na toj konvenciji. Onda pevao sam i SPS-u. Doduše nešto manjeg ovima tipa, mislim da je bilo u Gadžinom Hanu, neka svirka za mlade socijaliste. Znate, oni su to plaćali. Pevao sam i Vučiću. 2011. Mislim da je neka hala, da li je Pionir ili nije bitno. Gde je bio pokojni Miki Evremović, Goran Sultanović je vodio program. Sve da kažem, umetnici koji su priznati i poznati. Još mnogi drugi, sad nebitno. Moram da kažem još jednu tu stvar. On je tad bio u procesu onog izbora za gradonačelnika protiv Đilasa. Gde je izgubio, koliko se sećam. Ovi sa B92, tad je to meni to bila televizija koja je bila opoziciona, koliko se sećam. Sad nije odavno, ali je to bilo. Mene su najavili, znači ne kao pevača Smaka, nego bivšeg pevača Smaka, znači, pošto oni to sve gledaju tako, koji je pevao pesmu koja se nije naišla na moja muzika, na zadovoljstvo prisutnih, a pesma se zvala Dolaze cigani. Pazi. A zato što u dajrama ide ono, negdje iz daleka... Znam, Dolaze cigani. E, dobro. Prvo, jako ružno poređenje sa nečim što u tom trenutku... A pazi, neko inteligentan je to smislio u to vreme. Da. Ali jako ružno. Ja se čak nisam tad bavio, imao sam sasvim sve ono parametre da sam mogao s njima da uđem u sudski proces i da ih dobijem. Jer su me uvredili. Neka da su cigani neka pogrešna nacija, ali ja nisam ciganin, ja sam Srbin. Ciganinu kad kaže da je Srbin, ono što možda je tuži, uvredio si ga što nisi rekao da je ciganin. Ja sam uvredio tog trenutka. Ali šta s kim ja da ulazim u te varijante? Ok, s namom su se na kraju krava natezali i za lovu. Lično mi je pare dala Jadranka Joksimović. Mislim, to je taj trenutak bio. Sad su oni svi veliki ljudi. I super, neki od njih i jesu... kako pratim situaciju, opravdali neke stvari zbog kojih su tu. Ali neki verovatno i nisu. Na kraju krajeva, u Srbiji se nikad nije opraštalo to prvo od najmanjeg uspeha. A uspeh je da ti dođeš, da budeš na vlasti i da budeš, šta ja znam, tolike godine u sistemu i da menjaš čak sistem, da menjaš mnogo toga. Evidentno je da sad, sigurno da ima i pohvalnih stvari. A od toliko toga koje ljudi govore loše, ti prosto ulaziš u jedan haos gde više i ne znaš da li voliš ili mrziš svoju zemlju zbog toga. I onda najlakše je da kažeš, ono, ne znam da li smem da opsujem, ali to ono kad opsuješ svoju zemlju. Neću nikada opsujem Srbiju. Nije ona kriva. Znači, ona me je rodila. Ja sam tu, potekao sam sa njene njive, sa tog njenog asfalta. Znaš, iz tih kuća koje su tu ugrađene, ko zna kad. Znači, ja, ako nju ne volim, znači da ne volim ni sebe, ni svoju majku, ni svoje roditelje. Neću voleti onda ni svoju decu. I logičan sled će biti ono kao, ma, idem dalje. Gde ću da idem dalje? Gde ću uvek da budem neko drugi, treći, ne znam. To je činjenica. I kakve te pare mogu da ti zamene bilo kakvo poštovanje? Nijedno. Kad ja mogu s tom, ej, ćemo na kafu, Miloše, ćemo, vrte, ja i ti se dogovorim u 2 minuta i vidimo se posle 5 minuta. A u tom zapadnom sistemu, ili kako god se on zove, više mi ni tu nije jasno, i tu se menjaju imena, ti tamo nemaš više vremena prvo za prijateljstvo. Nemaš vremena ni za ljubav, ni za iskrenost. Jer sve što ti čak daju ono što krasi sve one suprotne stvari koje mi nismo učili, nismo na tome odrastali. Mene roditelji nisu učili da budem homoseksualac, da volim isti pol. Mene roditelji nisu učili da budem, ne znam,
lopov, da se drogiram ili ne znam šta, da, da nekom drugom naudim ili šta ja znam, nego ja gledao od svog oca poštenje ceo život, nijednu ro... kad nisi ceo život za svog oca čuo lošu reč, pa onda to je prava škola. I za majku, naravno, ali otac je nekako uvek parametar za sve. Ti od njega sve učiš, sve gledaš. A on najmanje provodi vremena sa decom. I njegova ljubav treba se zaslužuje. Kod majke imaš bezuslovnu ljubav. Ti si njen i ćao. Ali kod oca, znači, mora da dođeš do toga te otac zavoli. To je činjenica. Nekako, svi će da maze svoju decu, ali ljubav. Šta ćemo s tim? Eto, to mislim da su neke onako okolnosti koje sigurno neće da navede ovakvog čoveka na nešto loše. Samo na dobro. Čak i da je rat u pitanju, ja ću dobro da radim. Zašto? Zato što to radim zbog svoje zemlje. Ma, hvala. Iako je rat loša stvar, u svakom slučaju. Naravno, imam to iskustvo, zato to i pričam. Ma naravno, ja sam... Pričali smo pre nego što je počeo intervju, pričao sam ti o mojoj, toj nekoj buntovnoj istoriji. Napravio sam stranicu Nezadovoljne Nišlije, imao sam proteste. Skupljali smo se, ta moja grupa, bilo je tu jedno 50-ak stalnih ljudi koji su bili u toj grupi. Mislim da sam i ja jedan od tih. Da, sigurno si na stranici nešto. Naravno, naravno. Međutim, sad iz ovog ugla gledano, dosta sam ja tu energije istrošio. A treba da se pokaže bunt. U smislu, ne valju mnoge stvari, znaš. Nije ovo... korupcija, nepotizam, ovo ono, svašta nešto se dešava i u ovom gradu i u zemlji. I to je i ovo što sam sad hteo malo pre kad ti rekao da završim. Znači, sad će da isplivaju ko zna koje stvari o predsjedniku, o premijerki, o svačemu nečemu što je bilo zataškavano. Tako da... Ti znaš da svi ti veliki državnici, predsednici, vlada, država, ne znam, kraljevi, uvijek imaju savjetnike. Pitanje je sad ko je tu loš. Pitanje je ko ima realnu sliku. I naravno kakav motiv ima. E, ako se sve to otkrije na pravi način ko je šta u redu, ako si nešto maznuo ili ne znam šta uradio, pa valjda po prvo Božoj pravdi bi trebalo odgovaraš. Njega da se bojiš. Ne tebe i mene, šta smo, mi smo mali, sitni, ne postojimo. Šta je tvoj moj život? Kome to bitno? Znaš? Ali ono je nama bitno, neću da se stidim i u ono u što verujem, pošto ne želim da se bojim smrti, želim da posle stvarno zaslužim neko svoje mesto tamo gde mislim da bi trebalo da budem. Ja mislim da se ti ljudi prvo toga ne boje. A to što se ne boje tebe i mene, ni ne treba da se boje nas. Trebalo bi valjda da rade za nas. Da ih mi volimo. Al' tako? To je valjda normalan neki... To su normalne okolnosti. Ja mislim... Prvo, gledajući mnogo toga što se dešavalo od 91. menjanje sistema, od SPO-a, verovanje u njega, pa onda razočarenje lično u njega, pa onda, ne znam, u mnoge neke umerene tako stvari, konkretno pokojnog Đinđića koji po meni bio stvarno spreman da neke stvari okrene. Ali videlo se posle njegove smrti tek kakve ljude imao oko sebe. Tog trenutka nije moglo. Svi su se krili iza njega. Tek se onda otvorilo prava slika. Da ne spominjem sad ta imena, neka mi grozno da kažem njihova imena. Stidim se da pričam o tome. Znači, a verovao sam u njih. Ne samo ja, mnogo njih. Mnogo te mase naše ljudske, srpske. Koja je to pozitivna energija bila 96. na onim protestima? Ja radim do ne znam, 5 sati i izlazim na protest. Nisam išao kući dok protesti na protest. Nije bio ni jedan polomljen izlog. Nije bilo ni jedne tuče. Nije bilo ni jednog ekscesa, negativnosti. Ljudi se grlili, delili piće, cigare. I znaš kada će to da se vrati? Razočarali su ljude. Da su napravili stvar za koju su ti ljudi izašli na ulicu. Verujem, evo, naježim se. I dan danas bi se grlili na ulici i delili jednu cigaru. Sad, samo sebično, samo ja, a ti crkni. Gotovo. To se ne vraća više. Jer su ljudi izgubili veru. A znaš šta kad izgubiš veru? Pazi, to ni komunizam nije uradio 70 godina u Srbiji. Kad izgubiš veru, teško se ona vraća. I primer te vere treba da budu oni koji nas usmeravaju ka tome. Znaš, znamo čega sve to počinje. Znači, izbor je onda nad tobom. Šta ćeš da uradiš? Ja i dalje isto. Ja ne mogu da sad kažem svoje deci, budite, ono, vide zapravo kako se ja ponašam, šta radim.
Naravno, i oni se krste kad jedu. Sad, šta, neko možda to bude smešno. Ja kad vidim hram, ja se prekrstim. Ali ne mogu da se prekrstim kao ono kad su nas učili kad nešto loše, ono. Pa kao da oteraš malar, ti se kao krstiš. Čekaj, znaš, ne kapiram to. To mislim da je pogrešno raditi. To znači ti razmišljaš totalno ono suprotno od onog što bi trebalo. E, iz takvih ljudi nastaje ta, da kažem, populacija, uslovno rečeno nekad kasnije nesrećnika, koji će kad tad sigurno da plate ono što su zapravo nesvesno ili svesno uradili. Da, vidiš, i ta ova histerija i ta bolest koja se desila, to je nešto po meni loše što je zadesilo ovaj narod, ali je pokrenut je neki točak. Znaš, ljudi su počeli da se onako pitaju, o, čekaj, šta su, koliko smo ispali glupi, kako smo nosili ove brnjice, znaš, ovo. Mislim da je probudilo malo tračak te vere koja je, što kažeš, zagubljena bila. Jeste. I ne znam ti kakvo iskustvo imaš, opet morate te prekinem, ali u vezi toga. Viš da sam mnogo pričljiv. Slovno, da. Ali šta je fora? Ne, strah me, znam svoju prirodu, zaboravan sam. Ne krenem jednu temu i odem na neku desetu. Ali ovo je vrlo bitno. Mene su mnogi zbog toga, eto, pričao si brnjice, ono. Ja nisam, recimo, nisam, ali nikad nisam rekao, ej, Miloše, ti ne trasiš. Miloš ima svoj izbor. Ako hoćeš, ti se... Ja sam to i deci rekao. Ako mislite da je to za vas okej, okay, ja neću da to da uradim, jer prosto nisam siguran i ne, zašto bi. Znaš, mnogi su me zbog tih svojih, eto tako nekih šaljivih stvari i tako, što su neki drugi ljudi pravili, ja sam samo delio. Brate, blok. Sa kojima sam baš bio blizak. Ko zna koliko njih me, ja imam preko, ono, uvek oko 5000 prijatelja, nekad sam brišem, nekad me brišem, uvek sam na 5000, ne znam kako, ali uvek je tako. Obrišem 100, opet imam 5000. Ne znam više na koju foru. Ali, fora je da su, prosto, razmišljam ko zna koliko je meni tako ljudi obrisalo da ne znam. Prosto, mislim, sad kažem, jebe mater, da li je to sad bio toliki strah, a jeste strah, jer mi smo zapravo prvo zatvoreni. E sad, mi ulazimo u jednu priču da to nije samo problem srpski, odnosno Srbije, nego je to bio baš taj globalni problem koji si načeo kao tu neku vrstu borbe moje lične i mnogo ljudi koji se zapravo ne slažu sa tim, ono, kao programom. Pa nisu se slagali, a sad pitanje da li se sad ne slažu kad su uvideli šta je sve prošlo. Ne? Slušaj, sada ćemo vidjeti šta će proći. Sada postoji jedan veliki problem koji je rešio jedan problem, a to je kako je počeo rat u Ukrajini, tako je nestala nekako briga. Ljudi nisu bolesni, ne znam da znate podatak da, recimo, kod nas više maltene toga nema. U Nišu ti nemaš više ono, one ambulante, nema ono, u Kruševcu imaš i bolnicu, je li tako? Jer znate da imaju u bolnici 40 pacijenata, a znate koliko ima zaposlenih? 70. Pa to nije normalno. I onda sad ja razmišljam, verovatno će to da bude opet neka, ne znam šta, klinika za nešto. Možda u ovoj situaciji kako sad stvari stoje s Kosovom, možda iz Mitrovice Prištinski univerzitet prebaca u Kruševac. Meni je to jedino logično. Što su pravili tolike zgradetine, ovo znači nešto ima. I mislim da je neko pre svih nas mnogo toga znao. Mi smo samo kao bića koje su životinje, imaju instinkte. Znači, loše je povi što to ne znaju, oni lupaju gluposti. Onaj ko osjeća, on nešto vidi da nije u redu. I protiv toga će da se bori. Na koji način, ne znam, ali uvek postoji neki način borbe. I zbog opstanka. Jer to je taj životinski instinkt. On bori se za opstanak. Kad lovi, kad beži, kad ne znam, i tako dalje. To se isto desilo po meni s ovim. Znači, šta će dalje da se dešava, možemo samo da naslutimo. To naslučivanje ne bi trebalo da sad bude zabranjivano, pa kao, tipa ono, mi pričamo neku svoje razmišljanja o tome, ko što sam ja sad rekao. Možda to ne bude, ali ja tako nekako razmišljam. Jer šta će onolika zgrada? Sigurno neće budu, možda bude, ja nikad, hvala Bogu, nisam bio tamo, ali neki moji bliski rođaci i prijatelji su završili svoj život u toj bolnici. Znaš kad za bolnicu važi ono priča, ej, samo da te ne oteraju u Kruševac. Onda, mislim, šta dalje da pričamo?
Šta to znači? Znači, ideš tamo da završiš priču, tako? S druge strane, opet, na osnovu svog iskustva, ja sam, brate, samo u situaciji da hvalim doktore i to medicinsko osoblje. Moje iskustva sa njima su fenomenalne. A naravno, ljudi koji... Znači, vi ne znate šta... To, znači, ja sam dva puta dovoljno bilo da se razderem. Sestro, sestro, oni su već bili tu. I to u manjem broju. Pazi, nikom ne vidiš lica, ne znaš ko je ko. Tebe možda prepoznaju, znali su sigurno ko sam ja. Brate, ta pažnja, ali ne samo za mene, nego i za ovog do mene i tako dalje. Veruj mi, znači, ti si se osetio siguran. Čovjek kad se oseti nesiguran i kad iz sebe, ono, već više nema razloga ni da se bori, kao, oh, otpisali me svi, ovi, znači, on kao, ti sam maltene autosugestivno sebe si već poslao na onu drugu stranu. E, ovi su, bar meni i tim ljudima koji su bili sa mnom, brate, davali neki optimizam smo osjećali. Nisam se bojao, hoću to da kažem. U prvog dana jesam. Jer ti dolaziš, aj bolnica ko bolnica, nema veze. Ali u toj bolnici je sve drugačije. I da ne idem sad u detalje kako je vreme prolazilo, shvatio sam da su to ljudi koji se ipak brinu. I koji bi baš trebali da dobiju neko ordenje državno. Kad ti nekog častiš za neku stvar koju si vrednu uradio za svoju naciju i državu. E, to su ovi što su radili za nas u tom trenutku zaslužili stvarno, po meni. Ba jesu, slažem se, ovaj, s tim što bih dodao da smo svi delimično, neko manje, neko više, bili programirani i zaprašeni tim strahom. Sećaš se, bre čoveče, ljudi koji su radili u toj crvenoj zoni morali su da odlaze kući, da se ispiru, da se peru, da se peru ispod noktiju, razumeš, sve, čoveče. Ovaj, to je strah, to mislim... Pa i ta maska, to je zapravo da ti drugog štitiš od sebe, a kako ti s maskom da štitiš? Drugo, sve vreme dišeš svoje vlastite isparenja. Znamo šta čovjek izbacuje iz sebe. Da. I ne idemo više u te detalje, svi to znamo. Mislim, znaš ono kao, i šta je tu bilo? Pa ti znaš što su se mnogi davili samim tim što su morali celo radno vreme da nose masku. Dobro, da. Pa to je strašno. Znaš, ti vidiš jednog oklopljenog kome se samo maltene deo očiju vidi. Ništa mu se ne vidi, čoveče. A pritom šta mu se dešava sa biohemijskim sastavom? Što je non stop pod stresom, što je non stop, jao, ovaj će me zaraziti, ja ću ovog zaraziti, ovaj i mene, ja ću, znaš, mislim, to je... I tad je došlo malo i do otuđenja, znaš, ne malo, kako, nego mnogo. Ne. To je ono kao, znaš, ona igra reči, socijalna distanca, kako beše bilo? Da. Što socijalna? Da. Mislim, čemu socijalna distanca? Drugo, video sam da ljudi mnogi, koliko god kao se plašili, kao da se nisu plašili. Ono, čekaš u pekari, čovjek ti rekao 2 metra je ona distanca između ljudi, prosto, znaš, ono kao, trebalo bi tako da bude. A mi za to rekao poštovo. Jer ja sam maltene te prve dane i mesece proveo sa svojim pekarom, ispijajući kafu, šetajući svoje pse. I u jednom segmentu sam uživao. A znaš kom? Što je ulica bila čista, brate. Što nije bilo papirića, lišća, raznih onih drugih, nazovi svakakvim imenom, te loše stvari. I što, brate, nije bilo jurnjave kroz taj bulevar da ja živim, Knjaževački. Danas, pošto isto svakog jutra ja to isto radim, ja imam 2 velika prijatelja svoja, 2 mangupčića, jedna, ovaj, muški su ovi kerovi. Jedan je kao mali vuk, a drugi je ovaj tibetanski terijer. I oni su igrom slučaja došli u naš dom kao 2 bića kojima smo hteli da pomognemo da idu dalje. Jer smo pre toga imali veliki gubitak. Posle 16,5 godina nam je otišao. Imali smo mađarskog pulija, moj čupa. Mene samo moj, bio je porodični. Ali nekako ja sam najviše bio vezan za njega i on za mene. I... Mislio sam, pa je dobro, naći će se opet neko od tih svih ljudi koji se bore za društvo zaštitu životinja. Neće niko psa sa jednim okom. A ja sam uzeo psa koga je neko maltretirao. Da mi ga sredi od šuge, izleči od bolesti i da ga nekom predam, da kažem, ej, znaš kako imaš psa? Drugara, Zvonce, milo jedno stvorenje. E, sva sreća što ga niko nije uzeo. Sad je, stvarno to meni sve... Pazi, tebi se neko iskreno raduje. I ja s takvom dvojicom provodim vreme i sve imam priliku da vidim.
Tako sad vidim da mi je niš nikad prljaviji nije bio. Jutros nisam hteo da slikam, jer me je sramota da vadim više telefon. Ovu dvojicu, što čiste, njima ona kanta služi kao stalak za metle. I nekom ono lopatom i ne znam čime izvrću lišće i stavljaju na trotoar. Niko ne prolazi da čisti to lišće. Znaš koje je gomila lišća? Od tog lišća se prave one sline od padanja, od kiše, od sad kondenzacije, od vremenske te razlike u temperaturi u stvari. I ti, brate, ujutru, pogotovo počelo da se loži. Asfalt crn. Nekad u zadnje vreme vidio da neko šmrkom prošao da opere ulice. Idu sa onim, ne znam, smešnim kolima što imaju one točkove, što bez veze plaše životinje uz put, brate. Znači, nema veze. Drugo, moja vizija toga je opet isto to stranačko zapošljavanje i ljudi koji su, ajde da kažem, te nacionalne manjine. Pa, majku mu, ako je već tako, tu postoje kao jedna priča, da li sad u Nemačkoj, Austriji ili već po tim zapadnim zemljama koja je dobra, i zove se dodatak na sramotu. I onaj ko radi taj posao je odlično plaćen. Što onda ne bi povećao platu tim ljudima? I dao im jedan motiv da rade. Verovatno su i minimalne plate. I ko znam da ko bi na njihovom mestu čistio to. Pri tom nema nikakvu kontrolu i odgovornost. I onda šta? Do čega dođemo? Da ja moram, čovječe, svaki put da perem svoje patike kad treba da ulazim u kuću. Kad uprljam svoje dvorište, kad, znaš, uprljaju mi se psi. Znaš, kako je sad, kako ja mogu, prvo ja nisam ispoštovan, kako onda ja mogu da poštujem to? I da mi dođe neko pa da mi kaže, mora da platiš ono, šta be da platim? Šta, zašta? U redu, ja ću da se bunim i činjenica je da smo neravnopravni. Jer ja ako ne platim, ja ću da odem na sud. A on ako ne očisti ovo, nigde neće toga. Njemu je sasvim svejedno, možda ne uradi nikad ništa. E, u tome je to sad. Mi se svi bunimo, mi svi, većina, razmišljajući kao ja, protiv takvih nepravdi, prosto, to su nepravde. Hoću normalno da živim, što da mi ne bude čista ulica? Polazimo od jednog najosnovnijeg. Na toj ulici je i pekara, i prodavnica za ovo zono. Pa čekaj, tamo se prodaje hrana. Ti uđeš štrokav. Ti miš da to ne ulazi već odmah tamo, dolazi do tog svega što ti kupuješ, posle ili neko drugi. Dolazi, naravno. I mi smo zato takvi. Bolesni, njanjavi. Niko ne razmišlja. Mi nemamo više imunni sistem, nula, kod ljudi. Zato smo toliko i, da kažem, stradali u ovom, kako se kaže, u ovom trovanju što nam se desilo. Ti malo prespomenu za prašivanje, što je verovatno i jedna od, možda i istina, ko zna. Saznaćemo sigurno kad tad. Šta se desilo? Jer pre ili kasnije saznali smo recimo da je sida veštački napravljena da pobiju tamo Afrikance, da dođe neko drugi da živi. Nisu uspeli u tom, ovi su negde prešli kontinent, zarazili odmah nekog drugog. Krenulo je, teli su i ove narkomane tako da očiste. A nije mi jasno kada oni na toj, kako se kaže pravilno, drogi ili drozi, najviše zarađuju, mislim, znaš. Pričamo o tom američkom kontinentu. I svi su oni u sprezi Južna i Severna Amerika. Mislim, sad manje više neko je toliko, a kažem, kreativno hrabar da smo mi kroz filmove saznavali istinu. To je činjenica. Niko tamo nije nešto bio dovoljno, ne samo vidovit, nego kao rekli su mu sve pojedinosti, aj ti sad napravi film o tome, a mi ćemo da se peremo, kao mi smo već onda spoznali da je to ipak, što u principu Amerikanci rade, one recimo roknu Vijetnam, poginu tamo milioni, ne znam koliko ljudi, onda se oni pokaju, recimo, ono, kao mi se kajemo što smo ubili toliko ljudi, pogrešan je put bio, ipak nije trebalo ovo, ono, čekaj, svaki put je bio pogrešan, ako ćemo tom logikom. Pa kako, ali ne može da se stane, zato što svet vode neki drugi ljudi, koji zapravo po meni nisu ljudi. Ja ih zamišljam kao neka rogata stvorenja koja nisu od krvi i mesa, definitivno. Jer da jesu, znali bi da svakoga ko uštineš, zaboli ga. Ako se pošečeš, će krvariš, to je, znači, neminovno. Ako ti opalim šamar, ili ti meni boli tebe i mene. A izgleda mi, oni su imuni na sve te stvari. Da, znaš kako, moje neko mišljenje je da ima nešto u podsvesnom, kolektivnom podsvesnom, gde mi svi trebamo da proživimo neku lekciju, da bismo nešto naučili, da je iz nekog razloga Bog dao eto tu histeriju posljednjih nekoliko godina, pa ovaj sad rat i tako dalje. Znači, sve što je i što se događa od Boga je i ništa nije slučajno. E sad,
čovjek ima ono ima Božju promisu, to jest sudbinu, sve je zacrtano, ali ima i slobodnu volju, pa i on odlučuje o nečemu. E ja tu mislim, recimo, kad se javi neki problem, sad navodim samo primjer, recimo porez za freelancere trenutno, i ja sam otkucao tamo na toj grupi, nešto, svi freelanceri koji su protiv neopravdano visokih poreskih nameta, znaš, u tom smislu, kao ajde, ko hoće sa mnom da napravimo intervju, da se zajedno borimo rame uz rame, razumeš? Jer je potpuno logično da ne smiju toliko da nas oporezuju, nas koji uvozimo devize, ništa ne izlazi iz zemlje, znači ne prodajemo naftu, nameštaj, ništa ne izlazi, izlazi naše znanje, dolaze devize. Znači, privreda raste. Ne smiju tako da nas oporezuju, pa ni ono, 5 godina unazad, ni te neke fore. I kad ja objavim nešto drugog tipa, da treba nešto se odblati, ljudi ono, ua, znaš, grom. Ali kad treba, ajde sad rame uz rame da stanemo i da ti glavom i bradom kažeš, ej bre, znaš, ovo je nepravda, ajde, ne smije to tako. Nema, znači, pazi, ovamo imaš 150, 200, 300 lajkova, komentari ispod. A ovamo poziv, ajde uključi se lično, nema, brate, kukavičluk. I onda ja otvoreno kažem, ne smemo da se žalimo previše kao društvo. Ali moramo da delujemo. Znači, da taj kukavičluk pobedimo i da delujemo. Šta ti misliš? Pa ja imam sličan primer, ali u onom kontekstu, malo pre što smo spominjali to moje hapšenje i to, meni niko nije uputio podršku od kolega. Čak mi jedan kolega koji se zove Đorđe i David, dva imena, rekao da sam glup, što sam, ne znam, u sred ratnog stanja nešto izjavio ovom, kako se zove, predsedniku. A mi svi znamo, taj Đorđe David koristi sistem za neke... Pazi, svi bi ga mi koristili. Što ga ne bi ja koristio? Imam pravo ja na sistem. Je li tako? Svako. Nema prava samo on, recimo, ili ne znam neko. Ali, svako ima svoje mecene ili ne znam koliko je spreman daleko da ode u tom što se traži od njega. Kažem, opet saznaćemo i to i kad tad. To su, recimo, po meni likovi ko što je oni slični da sad... Ne, imenujem sve te bendove koji danas egzistiraju iz regione bivše zemlje i ovo koji su profiteri svih sistema, to da se razumemo. Možda je to i pametna opcija, tipa ti se baviš jednom vrstom kulture koju prenosiš na, slobno kažem, generacije. Nije to jedna, nego je to 4-5 generacija prošlo. Ali ne treba biti potkupljiv. Jer ti, ako stvarno to misliš, u redu, ali on je promenio 2-3 stranke, jebote, razumeš, on kao. I onda kao, šta ti misliš o tom? Mislim, znaš, nemam ništa protiv čovjeka, čak mi je bio drug, sad vjerojatno više nećemo da budemo drugovi, ali šta da radim, brate? To je izbor njegov, nije moj. Možda sam ja isto nešto SNS-a trebao da potražujem, što da ne? Što ne bih? Znaš to da ne? Ja sam neko ko je maltene dao deo tela za ovu državu, imam dva sina, ženu. Meni niko ne radi, niko nema posao državni. Zar meni nisu mogli nešto ko nekom ko je pevao u jednom od najboljih srpskih grupa da ponude neko mesto u Domu kulture, u Niškom kulturnom centru, u nekoj takoj ustanovi? Koliko su sve zapošljavali? Diletante koji su završavali čak i fakultet zaštite na radu. Kakve veze imaš ti bez kulturom, be čovječe? Ili ko zna neke druge. Danas je bitno, znači, nije bitno šta si završio, nego samo da imaš neki stepen. I onda tvoj izbor, pogotovo ako si član stranke. E, ja hoću da budem ambasador, a ne znaš ni srpski. Kako da budeš ambasador, be? Čega? Koje zemlje? Crne Gore? Mislim, znaš. Ili Bosne? Već u Hrvatsku ne bi mogu. Hrvatski treba ipak da prevodiš. A bosanski, crnogorski, to je u redu. Ili mi koji se povezujemo sa tom starom Srbijom, mogli bi da budemo i recimo u Makedoniji ovi predstavnici, to jest ambasadori. Ma naravno, ba ne, znaš šta ja kažem? Evo mislim, jedan na šaljiv način sam samo to ovako htio da... Jako si. Evo ja kažem, ja šaljem blagoslove našoj premijerki. Ja volim Hrvate mnogo, ali ajde da budemo malo ono otvoreni pa da kažemo, mislim, da nam premijerka bude Hrvatica, pritom da tako jednoj tradicionalnoj zemlji istočne, jugoistočne Evrope. Zar to nije, ajde kažemo, već toliko, neverovatno, nego toliko se vidi
Božeš siguran da budeš, da nam nameću, eto, te neke tradicije, znaš... Da nam premijerka bude ženski tata. Da. Ali, koja, by the way... mi smo se svi složili s tim. Već ima... Da. Tako da, znaš, tu sad možemo mi da pričamo o ono, mi nemamo rešenja za taj problem. Zašto? Zato što nismo nezavisni. U tome je stvar. Srbija davno nije nezavisna država. Svi ne lažemo. Jer da smo mi nezavisni, mi bi prvo rešili problem s ovim smešnim Kurtijem sa par šamara. U stvari ne šamara, kokavac. Sad, više ni to ne možda uradimo. I siguran sam da predsednik možda na jedan način radi pravu stvar. Jer on kaže, ja vas molim. Sigurno da mi... Šta, oni šaka jada za nas, bre. Se ne lažemo. To, brat, pap, noga u dupe, ćao. Ali ne sme čovek. I onda mora kaže... E sad, pitanje, šta je sve između toga? Ko je šta i našta pristao? Ja to ne mogu da znam. Ali ovo trenutno jeste u neku ruku kao, dobro, u redu je. Vidiš da su budale i da imaju za sebe, tako reći, o taj zapadni svet koji i dalje patrolira i veći deo toga vodi, deli packe, šamare, baca bombe da im se oči i tako dalje. Dosta više s tim, viš koliko ljudi umire samo od posledica tog bombardovanja kojim smo bili izloženi. Znači, bombardovanje je bilo smešna šala pobedi. Kad mi gledamo ono, vrati sve u istorijsku priču. Koliko je ljudi izginulo samo kad je bombardovan Beograd. Da ne pričamo i ostali gradovi. Više nego što je bilo za vreme celog kosovskog sukoba na Kosovu 72 dana koliko je trajalo bombardovanje. I okej, sve to herojski, pametno, napravljeno. Ali tad smo imali čoveče vojsku koja je već imala ratno iskustvo. To ti je kao ono što je Srbija dobijala 12. 13. i od 14. Naravno da je trebala da dobije rat. Jel imala iskustvo? Pobedili smo Austriju u prvim bitkama ključnim. Zašto? Austrija pre toga nije ratovala 100 godina. Kako možda biješ neku bitku kad ne znaš da ratuješ? Gde si ratovao? Gađao si na strelište. To nije isto. Pogotovo što si mi ušao na teritoriju, znam svako drvo šumu. Međutim, nevolja u tome što se tada rasplamsavala ta mržnja koja je kasnije evoluirala 90-ih, a to jeste, nama su ovde genocid pravili i tad ljudi s one strane Drine, a to su bili ljudi koji su pričali srpski. Jer to se dešavalo da su ljudi koji su preživjeli, iskupljali ih je vojske, kaže, koji su vas ljudi, šta je ono, obešene žena, deca, starci, ovo ono, i preživjeli, kaže, ne znam, samo sam čuo da pričaju srpski. To ti je dovoljan dokaz. Ko je nas i tad tamanio? No. Ajmo, šta je ispalo? Mi smo ispali genocidan narod. Pa čekaj, koliko smo, trećinu smo stanovništva dali za pobedu u tom velikom ratu? Koliko smo dali ljudi, ne računajući ove, na pravdi Boga, što su u logoru ko jaganjce stojih čoveče ubijali, bre. Ne, bespomoćno. Kad ja imam oružje da se branim, okej, u redu i da poginem. Ali sam mogao da se branim. Pa faktor sreće, Božije volje ili moje sposobnosti. Ali ovi nisu imali ništa. Njih je tamo izginulo preko, ubijeno preko 600-700 hiljada. Ko zna možda i više. Ovi pričaju o nekih, nije ni 100 hiljada, 60, ne znam šta. A prvo stavljaju Jevreje, Cigane, pa tek onda Srbe. To je bošaka jada pobijena Cigana i Jevreja. I nekih tih njihovih hrvatskih saradnika komunizma i ne znam kako su ih zvali. Kao njih su, ma nemoj. Da. Znaš, i mi dobijemo titulu genocidnog naroda. Genocidan narod postaješ onda, kad si protero ovaj, narod s te teritorije. Pa kako je nastala Hrvatska? Na genocidu, ne na patriotizmu. A mi smo polagali uvek žrtve u svoju državu. I mi jedini imamo pravo na državu, na koju sad ne raspolažemo više nikakvo pravo, jer nismo nezavisni. A to je sam, znaš zbog čega. Posle 5. oktobra mi smo postali nezavisni. Odnosno, nismo više nezavisni. To je činjenica. Iako ja taj sistem Slobodana Miloševića nisam mogao da smislim. Ali se sećam jedne anegdote koju moram ispričam posle samog tog bombardovanja. On je bio predsednik Sarajeva Jugoslavije u to vreme. I sigurno da sam ga nekad sreo u životu, da sam mu bio blizu. U najmanju ruku svašta bi mu rekao. Znači, možda bi mu i šamar opalio. Znači, što si skotina jedna. Međutim, tamo sam predstavljao zemlju, to se baš dešavalo u Ukrajini, gde je sad rat. Nažalost. Jedan divan narod, ja iskustvo fenomenalno imam sa njima. Srbin koji je, čija je familija sve vreme bombardovanja bila u Srbiji,
a on je tamo kao radio neke poslove, nema pojma, jeste ono napravio most. E, za sad tu varijantu bismo trebali da nam Ukrajinci, kao mi držimo koncert, tu su bili umetnici kao što je Radmila Karaklajić, Zlatko Manojlović, kako se zove, Izolda, Filip Žmahjer, Madam Piano, ne znam još da ne stavim neko bilo nas, između ostalog i ja. Mi smo, kako se to kaže, držali koncert u centru Kijeva i na osnovu toga dobili jednu pozamašnu novčanu pomoć koja je trebala da se donira medicinskim ustanovama. To je bilo jedno humano delo i sad dovodite čovek koji sve najgore priča o toj zemlji iz koje si ti došao. A za koju treba da doneseš tu humanitarnu pomoć da je tako krstimo? Nemoj bi to da pričaš o meni. Pa ti reče da ne voliš Miloševića. Ne volim, ali ja sad predstavljam zemlju kojom predsednik me. Nije bitno koliko ga voli. Ti si sad van te zemlje, čovječe. To je sramota. A oni gledaju tačno sam video, su ukapirali čemu vam priča. E, to je ta nedozrela, kako da kažem, nedozreli mentalni sklop ljudi koji su dobili, brate, neku funkciju. I mnogo ih ima. Ja tvrdim sad, od ovih što su na vlasti, većina bar, nema od patriotizma ništa. Razbežali bi se po inostranstvu, ne daj Bože da nas neko rokne. Tvrdim to. I mislim da čak imaju svi po dve, tri rezervne varijante gde će da idu. Ja mislim da će neko čak i da živi u Saudi Arabiji da imaju uslove za to. A čije su to sredstva? I ono, to su sve naša, tvoja, moja. Mi smo svi ispali, da kažem ono, talentovano glupi, brate. Za sve ove godine. I sad kad kažem, nema veze, žrtvovao sam poštenje, žrtvovao bi ga i dalje. Zašto? Mislim da je to opet put kao nekim pravim stvarima i nekim pravim vrednostima. Na kojima ti spoznaš čak i ono duhovno što nikad nećemo saznamo. Ja mnogo toga ne pamtim. Pročito jesam, ali ono kao, to mi je bilo dovoljno. Nikad ne mogu da se nadovezujem u priči pa da koristim sad te rečenice poznatih ljudi. Prosto, ponekad kažem nešto što je neko drugi rekao. A ja mislim da sam ja. To je zapravo to što sam ja to čitao. Da, da, da. I to sigurno postoji u priči. Ali zašto bi sad mi... Nećemo mi to nikad... Nikad nećemo uspeti to ako ne budemo promenili tu svoju sadržinu unutarnju. Mm. Kad shvatimo da smo sastavljeni od duha, pre svega, koji nas pokreće. Ok, srce kuca, reaguje, ali njega pokreće duh. Ne, ni mozak, ništa, brate. To je naše, što niko ne može da objasni, taj duh mora da odlazi na pravo mesto ili na ono koje si zaslužio na kraju krajeva, nebitno. I nije bitan više ni oblik, nego je bitna namera tvoja. Da li stvarno želiš da budeš ispravan ili ne? Niko od tebe ne traži da ti postiš svaki dan, ok. Neko ismog zdravlja ne može da posti. Pa šta, će Bog da mu zameri to? Neće. Bog tačno zna ko dobre stvari radi, ko radi loše. Jer, kažu, ono, greh ne ulazi u usta, greh izlazi iz usta. Znači, ta namera da ti kažeš nešto, to može biti mnogo veliki greh i mnogo loša okolnost po tebe. A mi smo svi skloni tome. Ja sam ponekad stvarno gori nego ko čijaš. I kad se setim da je to, uf, čoveče, stani malo, ej, alo, gde si krenuo? Znači, imam tu savest. Ali sam opet uradio već loše. Ali sam se pokajao. Ja znam da je to iskreno. I znam da je to loše, ali nekako kao da neka sila pustila iz mene nekog drugog i to je kraj priče. Nema zaustavljanja dok ne dođe jedan trenutak i čoveče, preterao sam. Ja mislim da to, kako se to kaže, to da ti sam sebe pokaješ zapravo, da si svestan tog pokajanja, to je isto kao kad to tražiš iskreno u crkvi. Da ti se oprosti. Jer to bi trebalo da bude prva stvar zbog koje si došao. Jer svaki dan uradimo nešto loše. A ne. To je nešto drugo. Lele Bože, daj da dobijem sedmicu na loto. Daj, čekaj, kako se ne pomoliš da ti budu zdrava deca, žena, roditelji, šta ja znam. Znaš, ti da budeš zdrav. Nego sedmicu na loto. Daj, joj, znaš kakav auto sam video. Garance mole za takve gluposti, be. 100 puta sam čuo tako neke priče. Pa i da su lažne, pa bar trećina je istinita. Što je najgore, kod nas je ono i dalje u opticaju čega se pametan stidi, onaj drugi se ponosi s tim. Da, da. To je normalno kod nas.
Zato je normalno i da imamo ovakav sistem. Mislim, opet se nadovezujemo na tu priču. Da. I njih nije sramota da u sjajnom modelu, u skupim cipelama, tebi priča kako treba da se pošteno živi i kako... Ma možeš 40.000 ti da živiš, šta? A on ima 700.000, ne znam koliko ima, mislim, znaš. Nebitno. Da. Ali ima više od tebe. A on ti ipak priča kako treba da uštediš, kako trebaš da... I tako dalje, tako dalje. Pa lako je to. Da, znaš kako, među ovim pitanjima koje sam spremio, svašta sam što teo te pitam, mi već... ne znam da si... Razbismo termin, ne. Ma ne, već ima sat vremena. Što se mene tiče, ja imam vremena... Još nisam spomenuo one stvari koje si mi... ono, pričali smo i o tajnim društvima neku temu. Da, to se teo te pitam sad. Pa, pazi, tu mi svi imamo neke saznanja o tome zašto. Pošto čim su ta društva registrovana u onom našem sistemu, svi su registrovani u APR-u. Znači, nisu tajna društva. Znači, za njih se zna. I sigurno ih ima nek 10-20.000 ljudi koji su u tim društvima. To postoje brojke, verovatno sigurne, ali i ta društva su, po meni, pogrešno, kako se to kaže, inicijalizovana ovde. Zašto? Jer su ljudi navikli da kad ti spomeneš recimo masoneriju, brate, oni su, to su, kako zove, đavoli neki, ne znam, satanisti, sektaši i tako dalje. Mnogo stvari, konkretno masonerija, vuče za sobom pozitivnih. Koje je uradila za sisteme, za države, za čovečanstvo. Znaš, jer sama ta prva stvar koja se rukovodi radom svih tih društava uglavnom, od masonerije pa preko, ne znam, postoje templari, postoje rotarijanci, ne znam, sigurno ima, svako neko od nas voli negde da bude kao, nemam pojma, možda traži društvo, možda, e sad, kod nas je to po meni neka težnja za uspehom, ali ne težnja za onim čime, za šta se zapravo ta društva i bore, a to su recimo težnja da budeš vredan, pošten, da si patriota i da si vernik. Jel, tamo ni u jednom... Sad imaš mnogo toga što se tiče interneta, ali imaš knjige koje neko je napisao o tome. Znači da ti recimo ni u jednom slučaju ne treba se odričeš svoje religije zbog toga. Da se zaklinješ nad Biblijom, valjda to nešto znači. Ali kod nas i dalje sve te oprečne stvari popet dovele do onog da mi budemo svesni da to sad više nisu samo obični ljudi, da tu treba da bude neko ko je mesar, ko je... Tu su uglavnom, po meni, ja kako sam listao za poznate, pošto se malo teo pripremim za ovu priču, listajući ljude koji su kao poznati u masoneriji, ovamo namo, sve su političari, čoveče. Ima li neki glumac, verovatno ima, što ga neko ne navede, ima muzičara, ima... Znaš, ali zašto nema mesara? Što nema nekog automehaničara? Zašto nema... nekog iz nekog, ajde da kažem, bez uvrede prostog sveta, onog što živi normalan život. Ja sam deo tog prostog sveta, ne stidim se, to je to, vrate. Živimo normalno. Znači, ja mogu da izađem na ulicu, ja nemam neprijatelje. Sa svima se rukujem, javljam, čak mi ljudi i pohvale neki na ulici. Pa zar to nije to? To je velika stvar. Meni to prija. Čak kad ti se neko osmehne, možda ne sme da ti kaže šta osjeća prema tebi ili šta misli. Ali ti se osmehne, pa mi mahnu. Dešavalo mi se posle ovog hapšenja da su par njih, majke mi, ja šetam kučiće Knjaževačkom i zaustavljaju autobuse i ovako rade. Znači, znaju da ništa nisam uradio loše. Što bi me pozdravljao? Možda, ako sad postoji ona druga okolnost koju ne želim da razmišljam da je ta, ali mislim da je to ipak upućeno meni. Jer ja sam godinama ovde, žrtvovao sam čak, mislim, iz ostalog i svoju karijeru zbog ovog grada u kome sam ja sad izbeglica. Ružno ono što sam rekao i na početku, ne volim to ime, ali ja sam izbeglica u svom gradu. Koji nema stan, živi kod žene, koji nema, ne znam, ove one neke druge stvari. Mene ne pozivaju kad su sad te stvari, filmski susreti, kad su nekad kulturne dešavanja po gradu. Nikad pozivnicu nisam dobio. Nikad.
Zašto? Ja je ne zaslužujem. Po čemu? Nakon tog događaja. Pa i pre toga. Jedino ako sam se sam borio ili izborio za neke stvari. Ja sam između ostalog dve godine bio direktor, umetnički direktor ove Nisomnije. To je po meni do tad bio jedan onako kulturni, da kažem, kultni festival u gradu. Ja sam svoja, recimo, iskustva od prethodnih godina, pošto to je bilo 2006-2007. Kad sam ja bio direktor, video po meni šta tu nije dobro. I prvo što sam uveo je da se plate karte. Kao još za one priče o bendovima. Ne možeš da dođeš da gledaš džabe. Jer onda tu dođe i ko hoće da gleda i ko neće. Dođe zbog gužve. Ne, ko je platio kartu, on voli da čuje to i da vidi. Jel' tako? I ja, čoveče, 15 bendova sam doveo za prvu Nisomniju. Bili su bendovi koji nisu godinama, 20 godina svirali u Nišu. Ko recimo U Grupa. U Grupa je poslednji put bila, recimo, u Nišu 94. pre toga. I tad sam ih gledao, bili su baš ispred tog kafića gde je bio Pande, sad Učiteljski dom, Čelabrčak. Znaš šta, ta ulica? Da. Ispred pozorišta malo. I što sam teo? Bili su Party Breakersi, ne znam, Rambo. Zafir Hadžimanov je bio s bendom, odlična svirka. Bili su mi sve kultni bendovi. Bio mi je Blockout, bili su Bjesovi. Sad, ajde, milion toga se desilo. Ja sam prvo veče, program treba da počne u 7:30. Tadašnji urednik Niške televizije, kome ne želim, je on kompleksaš, neću da mu uopšte spominjem ime i prezime. Sad kad neko sluša, znači o kom se radi. I on je kao neki muzičar, pevao je onoj grupi Ružne religiozne lutke, to mogu samo da kažem. Ali ime neću mu spominjem, jer nije ni zaslužio. Znaš. On je došao i napravio intervju, kad ljudi ulaze, nemaju, evo današnja Nisomnija. Vrati, u 9 sati je bilo krcato, bilo 3.000 ljudi na... Što nisi došao tad da snimaš? Drugo, niko mi nije tražio intervju. Meni. Pa ja sam trebao da budem intervjuisan. Da kažem šta vi današnja Nisomnija, ono. Viš da je toga bilo. Čak su se, a radio sam kao volonter prve godine. Što su me mnoge stvari o karakteristiku kretena ko budalo. Jer ja sam, ono, živim od muzike i to, znaš, kao, hoću nešto da uradim lepo za svoj grad. Znači, hoću da ga rešim manje tih 100.000 koliko je bila ta direktorska plata. Mislim, okej. Okay. A sam zato kao drugu godinu su mi ostali dužni. Prebacivali dug, te na Medijanu, te na Ogona. Nikad filera nisam vidio. A pobunili se radnici NKC-a prvo? Kao, što, pa to vam je posao, brate. Vi nemate radno vreme. A prekobrojni ste, ima ih, ja ne znam, šta će onoliki radnici u kulturi, a nema kulture u gradu. A mi to objasni. Da to nema niko objašnjenje. Radite dva festivala godišnje, šta radite umeđu vremenu? Jel izdajete nešto? Dočekate možda nekog gitaristu ili pesnika, ovo ono. Neku knjigu ste izdali? Verovatno jesu. Ma trebali bi svaki mesec da izdajete po 2, po 10 knjiga? Jel imate neke tribine za edukaciju ovih mladih koji ne žele da čitaju, jer ne znaju da knjige postoje? Nego čitaju, evo, to sneta, gledaju filmove ili ne znam šta, da bi... Mi smo svi morali da čitamo. Znači, ko nije u srednjoj školi, recimo, pročitao Anu Karenjinu? Nije se smatrao učenikom. Druge godine srednje škole. A ne pričam sad za Gorski vijenac, da smo svi minimum morali po 5 ozbiljnih pasova da naučimo za neku ocenu. Ali da bi to sad radio, morao si da čitaš. Naravno, morao si da čitaš i da tražiš objašnjenje. Uvek si ga imao na kraju. Jer tamo su, za decu tog uzrasta, mnoge stvari je nerazumljive, činjenice. Čak i za ozbiljne ljude mnogi su. Dobro da nas nisu terali da čitamo Luču Mikrokozmu. Ko bi to shvatio? To danas ljudi ne shvataju. A na tome su odrastale prethodne generacije koje su to shvatale. To je činjenica. I oni su gradili sistem koji je u neku ruku bio pravičan, samo nije bio pravičan što se zvao komunizam. Da. On je donosio lepe i vesti sa tog od zapadnog sveta i donosio dobre kulturne te vibracije od bendova, od umetnika, od filmova, od ne znam, svega i svačega. Znači, sve tu bilo, sad, između redova, dešavalo se i uvoz moda, recimo, bila ono, čoveče, pa ti se brneš negde dalje u to vreme, Bugarska i Rusija,
da te skinu golo kad ti vide farmerke. Davali su sve do posljednje kopejke da kupe farmerice na ulici. Možda zamisliš to. Ti ako ćeš u to vreme pričali mi ovi stariji bendovi. Brate, u Moskvu odeš, svirali po Rusiji, ono, da imaš te neke stvari. Ma brate, mogli smo samo da pijemo šampanjac i da jedemo po najskupljim restoranima u Moskvi. A sad, Moskva je najskuplji grad na svetu. Šta farmerice, šta ovo, šta ono. Svi su nas prevazišli. Pa ti Bugari su dolazili kod nas da rade, bre. Rumuni da ne pita, možda čak i dan danas dolaze. Ali su oni otišli na jednu drugu stranu. Koliko su oni sad toga vredni, to je pitanje, mislim. Odnosno, da li su zaslužili? Verovatno jesu u kontekstu... Davali su svoj vazdušni prostor da nas neko roka. I to je dovoljna zasluga. Ali opet vraćam priču i na taj zapadni svet. Dono i tu masoneriju i ta neka, nazovi, tajna društva. To su sve bili ugledni ljudi, sposobni. Između ostalog, u Beogradu postoji jedna česma koju su masoni napravili. Znači, dali je gradu na korišćenje. Znači, da ljudi mogu da piju vodu s te česme. Znaš, samo što više nema tog poštenja i što je po meni, opet kažem, načemno, to već SNS ili partijska masonerija. Sigurno, nije samo SNS, sad ispada SNS najgori, nije u tom kontekstu, ne mislim, nego mislim u kontekstu, znači, pripadnik si jedne velike političke grupacije i ti imaš više šanse i, ono, više računaju na tebe. Zato što tvoji mogu da sarađuju s tobom. Ako tu dolazi do onog nekih nesuglasica ili ko zna čega, nesaradnje, onda više gubi sistem bratstva, po meni. Znači, onda nismo braća. Ja sa svojim bratom rođenim se ne viđam često, ali kad se vidim, zagrlimo se, izljubimo se, brate, što imamo, treba li nešto? E pa to je to. Ako nekog ga nazoveš bratom, pa brate, to je obaveza. A kod nas, izgleda mi, to ti je uzrečica sad postala. Brate, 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 više ne znaš da li imaš braću. Da, brat, u smislu južni vetar fazom, brate. Pre južnog vetra to nastalo. Ma pre južnog vetra to nastalo, samo su se ljudi provalili su, zapravo, pa ono, što se mnogi sprdaju sa onim ljubi brati ovo ono. Pazi, postala je uzrečica kad ti nisi svesan da si to rekao. Znaš, to više nema smisla, nisam to teo da kažem što sam rekao. Ljubi brat, kao. Šta, uznoja vrat, de, ne razumem. Ljubi brat. A s druge strane, opet, to ljubi brat može da ima nekog smisla. Zašto ne bi? Ali ako stvarno postoji taj odnos. Znači, taj bratski. Da, da, da. Ranije su se ljudi ljubili, neko sad smačaš se s kim vidiš ceo dan, ono, brate, znaš ono kao, nego, znači, s kumovima i s rođacima. A ti se ljubiš s nekima, ne znam šta. A kad si viđao kumove i rođake? Nekad samo na slavama ili na nekim bitnim stvarima. Svi su radili po ceo dan negde njiva, ovo ono. Ko je mogo tada razmišlja o tome da sad, ej, ajde dođi kod mene, ajde ovamo, onamo, znaš. I dolazilo se, družili se oni, ali kad treba. Mi danas svaki dan kao prvo razmišljamo o tome šta ćemo da jedemo, da pijemo, a ne razmišljamo gde ćemo tu hranu da nađemo. Jer ne treba da nađemo, onaj kupiš i dođeš. Gotova pljeskavica, gotova pizza, gotov burek. Ko šta, napravi pljeskavicu kući, što ne, brate. Meni je ona ukusnija, veruj mi. Jer ti je podelim s mojima. A evo ko idem na ulici, onako, idu kola, prskuju me s vodu, pada mi svašta na glavu, ja idem i jedem. I srećan sam i zadovoljan. Ne razumem tu sreću. Da, da, da. I da me plus svako gleda da to radim. Ne je to malo i nekako intimna okolnost kad jedem. Hoću da sednem ko čovek. Hoću sa mojima. Nikad sam ne mogu da jedem. Ko što ne mogu pijem kafu, recimo. Mada kafa je totalno jedna druga okolnost, ali to je sociološki fenomen. Je li tako? Da, da. Ajmo na kafu. Pa to je to poziv na druženje. Što nije rekao ajmo na sok, ajmo ne znam, znaš, ili ajmo u kafanu. Poziv na druženje. Tako, tako. E sad, kod nas imaš sad i to poziv na druženje, ali druženje u kafani odmah. Brate, šta beša ti, možeš mi ovo, znaš, manji imaš sad procenat tih koji su došli. Svarno. Da se podruže, si spričao. Pa čak da ćutimo sve vreme, da mljackamo. Duše da se... E, to, brate, ne. Ja tebi, ti meni, ba to. To je danas to. Ali, u biblioteku niko ne ide u muzeje. Pa nek idu u kafanu, bar tamo, nek završavaju poslove. I to je dobro na kraju krajeva. Ajde.
Dene, hteo sam isto da te pitam, jer ko što ti naznačih, tako mi deluješ kao neustrašivi avanturista. Znači, jesi imao nekad, tipa, ne hir, nego eto, potrebu neku da sedeš na motor i da se vinaš negde, pa gde te put ne vede, da nemaš, isplanirano skroz gde ću, šta ću, nego, da se prepustiš. Pazi, prvo nisam neustrašiv, ja sam plašljiv kao i svaki normalan Pa čovjek. dobro. Ali ta priča o tome, uvek imam želju zato što mi je motor u dvorištu. I kad god mogu stvarno sebi da priuštim nešto, ja sednem i provozam se negde. Volim da prolutam. Nekad je to bilo malo drugačiji sistem. Volao sam da idem u gužve kad su ti moto susreti, šta ja znam. Vremenom mi je to izgubilo, bar kod mene, interesovanja, zato što su nekako promenjene okolnosti, a i tu su ušle pare, više to nisu iskreni ljudi, gde nije bitno ko šta vozi, sad se to gleda, koje si čizme kupio, koliko košta, koju opremu si nabacio na sebe. U redu, treba da imaš opremu koja te štiti, ali to ne znači da treba sad da gledamo, ako je moja 150 evra, a tvoja 1150 evra, mene niko kao više ništa i ne pita, a sto oko tebe su, znaš, svi, tako dalje, ti si sad bitnija figura. To više izgubilo po meni smisla. Neki ljudi čak i ne vole da voze te neke, vole, prosto su odani toj nekoj, ajde da kažem, Vintage varijante pa da neke, vome. Po meni pravi motorđija treba na motor, izgleda kao motorđija, da se razumemo. Sad su motori krstarice. Znači, po 15 kofera, ne znam, čak ove Honda Goldwing imaju, vuku i prikolice. Ono, sedi u kola, tvrđava na neće dva odakle tolika, ćeš moći, da. da, vidim. Znaš, i to nije, da sad ja s mojim motorom mogu da se zezam i u gradu, mogu da idem i na put, mogu, ja imam Kawasaki ZR sedmicu, on je 2002. godište. Po mojoj meri, i dugo Koliko ga imam, skoro 10 troši godina. on? Pa pazi, kad ga vozim normalno, a naravno, uvek ga vozim normalno po gradu, nikad me niko nije video da divljam, niti će. Niti sam padao, niti sam udarao nekog, niti bla bla truću. Bilo tu i tamo nekog iskliznuća, kolovoz, ono, znamo svi kakve su nam ulice. Rupe svuda i tako dalje. Pesak, da. To da ne ulazimo, ali to je normalno, niko se nije, ja se nisam povređivao nikad. I to što da ako negde klizneš, šta da radiš, ajde, to je normalna okolnost. Ako smo spremni, vežbamo, sam mogu da dignem motor od 200 kila, da mi čak niko ne pomaže. A kako ćeš digneš tamo od 300-400 kila onu alu? Ne postoji način. Ne daj Bože si ušao u jednu smorulicu koja je nizbrdo ide. Kako će ga vratiš u rikverc? Treba motor da ima i rikverc. Pa, e sad. Jedna od najlepših stvari gde se osjećaš slobodan, po meni je ta ljubav prema motociklizmu. I sad, recimo, sad ti odgovorim na to potrošnju. Ta potrošnja nema veze s ljubavlju. Jer, ono, mi smo znali da, ranije dok je bar moglo, jebi ga. Zovem mog drugara koji drži studiju Jagodine. Evo, vidimo se za pola sata na kafu, kao, aj važi. I ja za pola sata stvarno stinem ali ja vozim 200, 210, 220. I go, dakle si pošao, neko iz Niša? Pa ti nisi normalno. Ali to je jedno rastrećenje u tom trenutku, ali na autoputu. Rizikujem da me neko zaustavi upuca. Sad je postalo to obaveza zakonska. Tad si mogao možda malo drugačiji sistem bio, mogu si da se izdogovaraš s ljudima. Sad je sve snimano i više nema dogovora. Ne kažem da to bilo ispravno. Da. Ali proraditi nešto kad si vidio prostor da možeš to odradiš. Tad troši motor sigurno mnogo. 8, 9, kao autobus. A ovako troše normalno, šta? 4, 5, 6 litra na tu neku normalnu vožnju. Danas je zapravo sve to, kako bih ti rekao, pravljeno je, po meni gledam, svi ovi novi automobili. Osim onih opet malih smešnih koji su neka srednja klasa. Svi ovi koji su super automobili, oni troše i dalje mnogo. Da. A ova srednja klasa, ajde, ono kao, kupi neki smešan auto, razumeš, smart je, ono, on troši 3 litra. Brate, ne bi se ono da vozi. Ortopedsko pomagalo klasično. Pre bi peglicu vozio nego ono. Iskreno. Ono, brate, uđeš, ono, dva sedišta, ovde ti volan, mislim, ne razumem, brate. Kao uslužno za grad parkiranje. Ma daj, bre, čoveče, idem peške, kupim bicikl. Ko što i radim, biciklom idem u grad. Em zdravije, em, mogu da ga stavim na trotoar, mogu da hoću. Samo je problem da ga zaštitiš na neki način, pošto i ovde i to kradu.
Ali se pusti onaj kad ono, tipa, sa suprugom da ide, šibneš i ne znaš gde ćete. Ono. Pa vidjet ćete kad stignete. Da, ali nismo išli ekstremno daleko. Mm-hmm. Nego prosto, ono, odemo na neke stvari koje su nam, ajde opet kažem, prihvatljive. I za nas, i za te okolnosti vremenske. Jer i uvek sam nekog morao da molim da mi čuva decu, da mi čuva kućiće i tako dalje. Ja sam bio ograničen s vremenom. U tom smislu da sa suprugom negde zajedno ode. Ali, najlepše neke stvari, kad god ono, smo imali priliku da odemo do Ratnja, recimo. I prosto, onaj živopisan put, mi dođemo do Sokobanje, ali sve idemo starim putem, ne idemo autoputem. I tu ne možeš brzo da voziš. Kakav god da si majstor, samo znači bi bio budala da tamo jurcaš. Prvo izlaze zaprežno na vozila, seljaci, tu su svakakve stvari, životinje, kerovi, mačke, ne znam, kokoške ti izađu ispred na put. Sve to rizik za vožnju nekog ko vozi motocikl. Pogotovo kad imaš rizik da voziš još nekog iza sebe. Ja sam u tom smislu vrlo savestan. Kad vozim, nju ona se, ranije kad sam ja ušao, sve to sekirala za mene. Ja sam rekao, evo, ajde sedi, pošto nije u startu htela da se vozi. Ajde da se provozamo, kako vozim tebe, veruj mi, vozim i kad sam sam. I stvarno sam tako i vozio, uopšte nisam hteo da je lažem. Pošto i ne umem da lažem. To se odmah vidi. Nos mi pocrveni, čini mi se da mi nos i poraste veliki, kopi noki. I ona kaže, posle kaže, stvarno ako voziš, ako stvarno, e, verujem ti. I nikad, znači, ali ti nije dokaz, evo, čula si ovaj se, znaš, ne znam, pao je ovaj, ovo, ono. E, si čula za mene nekad nešto, nisi? Pa isto sam s tim ljudima zajedno. Dešavalo se da pijenom svom drugaru iz kluba uzem ključ. Nećeš da voziš. Do smrti se posvađa sa mnom. Čak da se bijemo. Ne, ujutro će mi kažeš hvala. I sada kad se otrezni, ej, super što si to uradio. Naravno. Ali sinoć je moglo svašto da bude. I da sam te pustio, ja bi se osjećao odgovor. Ne samo ja, nego tu nisam bio tu samo ja, još mnogo nas. Svi smo na kraju krajeva istu nameru imali da ti uzmemo ključ. I nije važno ko je to uradio, svi smo to hteli. I da te rešimo, sedi, lezi, komiraj se, napisaj još, ali nećeš da voziš. Mi te volimo, ti si naš, nećemo ostanemo bez tebe. Glupo je da rizikuješ to, brate. Drugo, okej, rizikuješ svoj život, a šta ako ubiješ nekog usput? Da. Ćeš da živiš s tim? To, mislim, teško ćeš moći. Bez obzira na sve. Nije to lako. E sad, ti... Neko je prekoredno to dobio. Tipa, ja sam stvarno zaradio motor. I svojim parama kupio. Niko mi ga nije poklonio. I ljubav prema motociklizmu mi je prenao moj deda. Koji je bio automehaničar, alatničar, bio je majstor zanatlija. I on je vozio BMW-ice i Horexe. I kad je prodavao tog BMW-ica, to je bila R25-ica iz 54. 5. godine. Možda i treće, nebitno. Ja sam krokodilske suze ronio. A on kao, ja volim što kaže, ti voliš da, ovo sve, to mehaniku, motoristiku i to, ali kad budeš naučio da voziš, sam si kupi motor. Ja, brate, što da kupim kad imam to, deda, ti... E onda sam shvatio zapravo koju uslugu rade, recimo, roditelji kad deci kupe tako nešto. Što za nečije mozgove više nije zadovoljstvo, nego postaje oružje. I to smrtonosno. Zašto bi ja to... prvo, ne bi da lišim svoju decu ako vole to. Ali ne bi ja to nikad uradio. Da im, to je isto kao da mu daš pištolj da stavi na slepočnicu. Pa ako je pametan, on će da skloni pištolj. A ako nije, on će probati da će škljocne. Šta ako je pištolj pun? Tako ginu. I jedan moj poznanik je sinu za 18. rođenu u Kljarevcu kupio motor i to R. On je poginu istog dana na svoj 18. rođenu. To je bilo pre 10-20 godina, nebitno. Pa šta si, a to je milion primjera imaš takvih. Ta isti dan kad mu je poklonio. Da, kupljen. On je, a dečko je vozio ranije motore. Manje on je do duše ovom. Šta to znači? E, upravo ono što ja pričam. Što i moj deda rekao. Ja sam posle godina shvatio njegove reči. Iako sam tad proplakao odlazak tog motora. Jer sam osjećao da mi pripada. Međutim, upravo je bio, ne pripada ti. Kad budeš dovoljno sposoban da shvatiš šta je to, koliko je to lepo, ali koliko je to i opasno, koliko za to treba da imaš mozga, koliko treba da budeš solidaran, koliko treba da vodiš računa o sebi i onom koga voziš, onda si sposoban da kupiš motor. Neko bude sposoban u 50 godina,
neku u 20, neku u 30, nebitno. Ali to se vidi po tome kako godine prolaze, aha, tu smo svi na broju. Ja sam ranije na Facebooku stalno pisao, još jedna sezona bez padova. Sad sam više digao ruke jer ne vozim kao ranije. Što zbog nekih svojih malo zdravstvenih problema, što zbog toga vidim da se moja žena sekira kad ja negdje odim. I što da je sad ja to priuštim sad tu glupost, što bi se sekirala? Mi smo skoro 30 godina u braku. Mislim, sad ne bi trebalo još da se sekiramo ni zašto, nego lagano, šta imamo, delimo. Ajde, hoćemo vam, hoćemo namo. Volimo da odemo u to selo. To mi je selo jedno od, kako da kažem, uvek to selo gledam kad idem tamo, kao da idem na neko hodočašće, iskreno. Ja osjećam da mi je tamo pupak, da mi je tamo veći deo tog duha koji posadam je u tom selu. A selo se zove Vražogrnci, Vražogrnac. I ono je odmah iza Zaječara, kad se pođe prema Boru i Negotinu. I dovoljan je ovaj, sad od priča, za vreme leta moj odu na more, na Okritsko jezero, tamo, ja u selo. Tamo sam imao društvo, volao sam mnogo tu svoju nanu na Navuku i deda Diska. Doživio sam to doživjeli su zapravo oni, da imaju unuka, moji pradeda i prababa, njih sam vidio. To je velika stvar u životu. Da li će moja deca da imaju decu pa da dožive da im deca vide prababu i pradedu? Danas sve to ide mnogo kasnije. Pomerene su te godišnje granice kad ti, ako u 18-19 godina odlučiš da praviš porodicu, prvo razmišljaš gde ću da živim, od čega ću da živim. Znači, traže mi da imam visoke škole da bi imao bolje primanja. Ono, znači, dok on sve to izrežira da završi fakultet, ono otišu 35-40 godina. U 40 godina kad je ko pravio decu? U 40 godina su već bili babe i dede. Tako je bilo. Sad mi to, evo ja imam već 51 i još nisam deda. A trebao bi već da budem. E, moj stari sin ima 27, a mlađi 23. I ja sam u 24 prvi put bio ćale. A u 28 drugi put, da. I hoću kažem, to su po meni stvari nekad kad razmišljam da imam drugu priliku, ko što nažalost neću imati, vratno bi u 18 godina postao ćale. Jel ta neka veza s decom, kad si onako na manjoj toj vremenskoj distanci, ono, nekako si razumni ste oba dva, što bi rekli, sad da su muški, ženski, nebitno. Znači, nekako se više kapirate. Zapravo, ti ćeš bolje njega da shvatiš. Ne može on tebe da razume. On treba od tebe neke stvari da uzme u obzir da uči. Od mene su učili i dobre i loše stvari. Ja sam znao da napravim, malo dođem pripi, da ne kažem, na fljoskan baš dobro. I kad se, ono, rastrezim sutra, a oni nasikirani svi, ja kažem, ja sam sad to uradio da vidite kako to ne treba da se radi, jer šta drugo da mu kažem? Ko što dok sam bio pušač, on mene pita, tata, ali što ti pušiš kad pričaš da nije dobro da se puši? Ja nemam odgovor na to pitanje. On mi je postavio pitanje na koje nekako da mu odgovorim. Znači, radim stvarno ono što znam da ne valja. I njemu pričam da ne valja, a pred njim mu pokazujem. I onda naravno da ću da kažem, ja to radim da ti vidiš da ne valja i da to ne smeš da radiš. Ja sam i relativno skoro pre par godina prestao da pušim. I to ne zbog toga što mi je smetalo. Ja sam stvarno strastven pušač bio. Lule, duvani, svašta nešto. Tom puzi i to, znaš. Međutim, počelo ovo vreme da mi smeta. Znaš, sad smo mi pušači počeli da budemo ko sekta. Ja odem negde, ne smijem da zapalim ni na ulici. U Australiji kad sam bio, ja zapalim ni na ulici cigaru. Imaš rejone da ne možeš da pušiš? Pa daj, brate. Sad se neko da me tu sad pravi, znaš, da li ću da izađem u dvorište na minus 10 da pijem kafu? Više nema zadovoljstva tog. Nema tog rituala, ono, pa sedneš, pa, znaš, pa kesa, pa, to se, evo, obožavam to i danas bi radio. Ali ne mogu. Prosto više nema tog smisla. A meni lično nije smetalo. S tim što sam postao svestan da mnogima u mojoj okolini smeta. Konkretno moje supruzi. Tačno se vidio da je smeta. Nekad mi to i kaže, ali uglavnom je prećutkivala to. Pa što bi ja sad pravio stvari da, mislim, opet kažemo to i ostalo nam još malo, ne znam koliko, možda 10, 20, 30 godina, 5, niko više ništa ne zna. Što bi sad kvario to? Valjda sad trebamo da budemo čak još bliži, ono.
Ti se najbolje razumeš sa onim sa kojim umeš da otćutiš i da ti bude lepo. Kad si došao u taj stadion, to je to. Znači, kad nema mnogo priče. Kad ima mnogo priče, onda ta priča uvek ima one uličice, potpitanja, ovakva, onakva. I sediš i onda se, naravno, neka i konstruktivna priča, pametna, pretvori u pričanje gluposti. Uglavnom. Tako da, ja iskreno volim više da ćutim. Mada sam pričljiv, to se vidi. Ali mnogo volim da ćutim. Ja u toku dana najviše volim da ćutim. I sa ovim mojim kerovima mi najnekako lepše prođe dan. Prvo dobijem ljubav, dajem im ljubav. Dajem im pažnju, oni mi uzvrate. Znači, to je beskompromisna ljubav, beskompromisna pažnja. Oni su tu sigurni, imaju da ručkaju i niko im ništa ne može. I imaju to što im treba. Znaš kako uzvraćaju? Nikad čovjek ne može to da postigne. Zato verovatno i mnogo kraće žive od ljudi. Jer to srce kod psa je toliko pod stresom stalno zbog te ljubavi. Ja izađem na 2 minuta da uzmem nešto do trafike, vraćam se ili do pekare. On se meni raduje kao da me nije video, odnosno obojica. Kao mi su vidi ceo dan ili 2 dana. Kao, pogledaj, volim te. Znaš, a pošto si srećan, neko te ipak voli. Mnogo važno. Da. Zato mnogi ljudi koji su sami čuvaju, imaju kuće ljubimce. Da li su mačići, psi ili tako. Opet je to dobro. Jeste obaveza. Ali svako mora da ima obavezu. Ti sa obavezom moraš da živiš. Pogotovo ako se staraš o nekom, to je po meni jedna humana stvar. Ne, po meni, po svima sigurno, mislim, znaš. Čim ti nekog, imaš pored sebe, ko s tobom jede, siguran je, ništa mu neće fali. Ti radiš jednu lepu, humanu stvar. To je Hvala Bogu. Dene, drago mi je mnogo što smo se podružili, što smo porazgovarali. Hvala ti puno na vremenu. Eto, bit će prilike da napravimo možda još neki intervju, pošto imam ja ovde dosta pitanja koje ti nisam postavio, a o kojima bi možda mogli da popričamo. Eto, da zamolim publiku još jednom, zapratite Dejana, ostavit ću linkove u opisu ovog videa, Instagram, Facebook i YouTube kanal. I hvala vam puno na pažnji i kad ste došli već do ovog momenta, zapratite i Profa Podcast i Profa Podcast 2. I vidimo se u nekom od narednih videa. Dejane, hvala ti još jednom. Hvala i tebi, druže.